Naravno. A sada došao je trenutak, ja moram nešto, sam evo držao ja u tajnosti, pa evo javit će mi sad kad je Pepe uskoro, tako je. Ja sam uradio novu pesmu. Opa! Tako je, normalno. I radio sam kao duet, svi se pitali ko će biti u duetu, u pitanju moja supruga peva sa mnom. Zašto? Izgubila je opkladu. Kladili smo se nešto, ona je izgubila opkladu. I rekla je da, ali rekla je šta god, šta god. I onda sam ja odlučio da nateram da otpoje jednu pesmu sam. Mi smo snimili spot i mora ona top izgleda u spotu i baš mi je drago što mi je žena. Tako da ide pesma koja se zove Dodaj gas, EPP, i onda krećemo na Dezinformator i neka ludila u studiju. Ide gas! Dodaj gas!